Ali tebi to Miloše normalno da ti ujutru 10 sati, nedeljom kad mi svi pričamo, sjedimo za stolom i doručkujemo ti na telefonu. Misliš samo kad ti pričaš? Ja kad pričam. Ovdje umjesto Falten stop trebalo da piše Gana stop. Jel to on ozbiljan? Ne možeš se buraz Gana stop, ono znaš ne može više prodrijeti. Ta Gana ultrazračenja. Ta krema na 2 kilometra smrdi, čoveče. Smrdi? Krema? Ne smrdi. U roku je. Čovjek kupio sebi L'Oreal protiv Faltni. Nije L'Oreal sam uzio. Vidi čovječ. Sa mit vitaminom E. Sa? Sa mit vitaminom E. Šta sam rekao sada? Gluposti sam rekao. On nema pojma sam šta je rekao, ali eto. Da. Moja. I do ovoga. Gdje si izgubljeni? Utri se dolazi sinoć kući, on kao ne, nisi šta je, nisi umoran, nešto malo Ti znaš šta posebno. smo došao kući kad stio 10 sati, lego spati. Znači, točno lego pola jedan gledao seriju, kako gledao seriju? Cassandra na Netflixu. Jesam pa te bila prepolna žena, dakle, ali je upravo. Tako da sam ja skontala da ću ja ovdje jednog robota instalirat. Zato ti nismo Ne spavali. treba te robot, da već imaš, evo ga sjedi, upravo gleda u tebe. To je Tarzan. Robot. Pa jesi Tarzan, robot ili šta si? Mislim što je majicom Tarzana i tu isto. Nemoj molim te, nekad za nas. Noć, Nemaš. da kažem i ti ona. Samo ću Nemaš napraviti njoj Tarzancu. Tarzancu. Ne ti Tarzance sad stovaj, skloni fino, sve suđe u mašin za suđe. Sve fino Tarzan sredi. je ovo spremio vama da vi dočekujete lijepo. Ali sve ima trunj, ima ovdje, ima kod oka. Pa ne mogu ga kažem, kako... Ali ti imaš trunje po Kod licu, uzeo za 4 čovječe. puta da se neko maže. A? Uzeo si kreme, čitao šapu. Vidi. Pa nju. Još sam 2 puta namažem čovječe, bit ćemo mlađi 20 rikars. Hoćeš imat 20 godina. Opet se mama zaljubiti u to, I a? 8. A ja Opet ne se mogu se razljubiti u tebe. 2 puta ljubiti u njega, mogu se samo odljubiti. Da. Eto, i to je to.